A kad počne novogodišnje čestitanje, najviše lepih želja stanu u SMS. Prošle godine oboren je i rekord u satu iza ponoći i skoro 4 miliona poruka i to samo u jednoj mreži. Pametne, duhovite, kratke, plitke poručuje da neko ipak misli na nas. Zaboravi svu tugu, muku i boli. U ovoj godini samo voli. I ne dozvoli da ti želje neko kvari. U ovoj godini sve ih ostvari. Sve što je dobro, što se srećom zove, neka te prati od godine nove. Sve što je loše i nemir stvara, neka odnese godina stara. Na ekranu bele boje ne mogu stati sve želje moje, ali mogu stati 24 slova, neka ti je srećna godina nova. Te poruke su zapravo sjajna stvar za sociološku analizu, jer ljudi verovatno u čestitanju i najlepšim željama polaze od onoga šta bi želeli da se njima desi, pa to prenose i na druge ljude. Dobri dome, Božić stiže, dragom Bogu da smo bliže, da te greje vatra sveta, da ti sreća kućom cveta, da krst časni kolo vodi i neka se Hristos rodi. Neka ti od Božićnog dana sve krene na bolje, da imaš za sve snage i volje, da ljubav ti bude kao najlepši san, želim ti sve najlepše za Božićni dan. Od kada postoje ovolike televizije, od kada postoji internet i od kada postoje mobilni telefoni, svaka banalnost zapravo dopire do miliona ljudi. I zato se nama čini da je danas više banalnosti nego što ih je ranije bilo. Nije, samo su mnogo, mnogo vidljivije nego što su ranije bili. I tu ništa ne treba da nas čuditi. Osim novogodišnjih i božićnih poruka, ima i nostalgičnih, političkih i osmomartovskih. Ja nisam više mala da darujem ti cvet, niti sasvim odrasla da poklonim ti svet. Za tvoj dan, draga mama, kažem ti veliko hvala za svaku reč i osmeh koji si dala. Vidite da taj duh, ta čestitka majci za 8. mart, opstaje kao ideja. Ja se sećam celu osnovnu školu, ne mogu da se setim baš da li u srednjoj školi, morali smo pred svaki 8. marta da napišemo čestitku majci i sećam se patnje da čovek smisli nešto osim onoga što je i u ovoj, što se i u ovoj čestitci nalazi. Reč čestitka prvi put se javlja krajem 19. veka, a čestitanje kao običaj počinje da se širi posle Drugog svetskog rata. U svetu postoje profesionalni pisci čestitki koje velike izdavačke kuće dobro plaćaju za svaku rimu.